Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Ljubi vas vaša Bojana Bregtarević. Puno, puno, puno. Kada kiše prestanu, dani bola, dani tuge, za uvek nek nestanu. Ovde je jako lepo, jako divna publika i jedan veliki pozdrav za sve koji su večeras ovde sa nama i bili i družili se i veselili se, naravno za našu Draganu Diku, našu gazdaricu, ultra mega giga organizatora ove večeri. Bilo je super, fantastično, ja sam oduševljena. Što se tiče muzičkih planova, trenutno sam na nekoj kratkoj pauzi, ali nisam na pauzi definitivno ne radeći ništa vezano za pripremu novih pesama, znači u veliko se spremaju. Samo da završimo moju zračnu terapiju i krećemo u promociju. Imamo 5 komada pa ćemo jedno po jedno polako. Ne žurimo nigde. I jedan veliki pozdrav za You Planet gledaoce, za sve one koji prate ovu divnu televiziju You Planet. Ljubim vas puno. Samo sebe krivim.